Gospodine Mariniću, petak je 11 časova, u subotu igrate u ovom terminu utakmicu, tako da je nekako normalno bilo da i trening danas bude u 11 časova. Vidimo treningu i ove momke koji rade s prvim timom, što znači da ništa ne prepuštate slučaju pred sutrašnji meč. Pa uglavnom praksa je u dogovoru sa Šeljom, sa trenerom prvog tima, da uvek dan pred utakmicu ti igrači budu sa mnom na treningu, upravo se zagrevaju i počnemo da probamo malo tu igru, postavku igre, prekide, tako da su oni potrebni, ono što ćemo sutra da pružimo. Očekujem, kažem, jednu dobru utakmicu i ako pružimo svoj maksimum kao u Svilajncu, mislim da ćemo pobediti utakmicu, jer ipak Palilulac je jedna solidna ekipa. I vi, Palilulac, ste startovali pobedu? Jeste, Palilulac je dobio, ja mislim, Bivolje, to je Napretkova filijala, 3-0, juče ja sam zvao, odigrali su jednu solidnu utakmicu, nisu imali baš nekog jakog protivnika protiv sebe, ali opet, posle 3 gola ne primiti gol je ipak uspeh. Da li možete da koristite sve igrače, imali povređenih? Pa i dalje Neca Mančić neće moći da nastupi, Uroš Đurić i Lazar Filipović su i pod znakom pitanja, danas ću da odlučim da li će biti u ekipi. Vi ste krenuli dobro, ambicije su dobre, imate spoj dve dobre generacije, cilj je, pretpostavljam, da se pokuša da se vratite tamo gde prošle sezone nije uspeo, uspelo na generaciju. Ja sam rekao i svim igračima da moraju da rade tako da budu prvi, drugo mesto ništa ne vredi. Učim ih na to da moraju non stop da budu pobednici, tako da samo osvajanje prvog mesta njima će mnogo značiti u daljoj karijeri i njihovoj poziciji u prvom timu, izboru mesta u prvom timu. Za drugo mesto niko ne priča, za prvo mesto uvek svi pričaju. To je dobro tim generacijama Radničkog što nedostaje kasnije i prvom timu, treba usaditi taj pobednički mentalitet. Mi smo Radnički, dobar dan, došli smo da vas pobedimo. Pa ja pokušavam to njima da usadim, jer ja sam isto takav, ne volim da gubim u ničemu, a uvek sam težio da budem pobednik i svaki poraz mi teško pada, tako da to pokušavam i njima da objasnim da moraju da se bore, da svaka je utakmica malte ne derbi, ako želimo da budemo prvi, da moraju svaku utakmicu da uđu maksimalno, jer najlepše je biti prvi. Ja sam imao to zadovoljstvo da budem i prvak države i da dignem pehar za prvaka, tako da to je izuzetan jedan doživljaj i ja pokušavam to njima da dočaram, da i oni ne smiju da propuste priliku, pogotovo što je jedna veoma nadarena generacija iz koje možemo da imamo dosta dobrih igrača za prvi tim u narednom periodu. Imaju trenera bogate fudbalske karijere, imaju koga da slede? Pa mislim da mogu dosta toga da im pokažem, da ih naučim. U prvim trenerskim danima mislio sam da ne mogu da radim sa decom, međutim, a kako vreme ide, mislim da je možda ovo i pravo mesto za mene. Ovo je kreacija, ovo je taj mir. Da, jeste, mogu da radim i da pokažem ono šta znam. Dosta sam dugo bio profesionalac, imao dosta trenera i mislim da sam dosta toga naučio, ne samo s polaganjem ove licence, nego iz te karijere, u radu sa svim tim stručnjacima, dosta toga je ostalo, tako da mislim da to mogu da primenim i da sa ovom decom napravimo jedan dobar rezultat. Rado idemo sutra na pobedu. Tako je, tako je.